Potpredsednik Srpske napredne stranke i prvi čovek Novog Sada Miloš Vučević zajedno sa ljudima iz predsedništva i izvršnog odbora posetio je opštinske odbore vladajuće stranke u Malom Zvorniku, Ljuboviji i Krupnju. Vučević kaže da su teme razgovora bile vezane za pripreme za stranačke aktivnosti koje predstoje, bez obzira na to da li će deo opozicije imati hrabrosti da izađe na izbore. Da čuju naše viđenje oko bojkot, eventualno bojkot dela opozicije izbora, da li je to opravdano, nije opravdano, pre svega ono što se stavlja stalno na teret SNS-u, da je jasno objasnjeno da to nije tačno, ni oko biračkog spiska, ni oko zakona u izborima, ni oko zakona o finansiranju političkih stranaka, da suštinski tu opozicija, odnosno taj deo opozicije koji predvode Đilas i tajkuni Đilas i Jeremić i Obradović, ne postoji, pošto nemaju nikakvu suštinsku primedbu, nego da bi Savez za Srbiju hteo da preko glasova SNS-a dobije vladu ili narodski rečeno da naši poslanici izaberu njihove ministre i da se izbori ne održe nego da oni praktično preuzmu tako vlast. U razgovoru sa predstavnicima opštinskih odbora Vučević je rekao da Srpska napredna stranka mora maksimalno da opravda očekivanje u smislu predstavljanja rezultata. Ističe da je iznad svega važno dati šansu novim i mladim ljudima da se kandiduju i vide na odborničkim listama. Imamo i kongres stranke posle izbora, hoćemo da vidimo nove lice, hoćemo da vidimo nove kandidate, hoćemo da vidimo nova lice na odborničkim listama, hoćemo da se stranka otvara, da ne budu stalno isti ljudi, gradonačelnici ili direktori ili ministri, nego da dozvolimo i omogućimo šansu i novim ljudima da se kandiduju i pokažu da SNS ima puno, puno kadra. Iz Srpske napredne stranke u Ljuboviji i Malom Zvorniku i Krupnju dostavili su vrhu stranke svoje rezultate, uvereni da su spremni za predstojeće poslove, naročito one koji su vezani za parlamentarne i lokalne izbore. Će se izvršiti analiza rada svih opštinskih odbora, videti da se uključi jedan deo novih ljudi, novih, pogotovo da kažemo i mladih ljudi sa novom energijom, novom snagom. Za nas u malim sredinama je jako bitno da znamo da imamo podršku i informacije od strane našeg izvršnog odbora i da na taj način mnogo lakše sprovodimo politiku našeg predsednika Aleksandra Vučića na lokalnom nivou. Cilj je, kako kaže Vučević, da se uvede što više novih ljudi u svim opštinskim odborima, jer je to neophodno za vitalnost stranke. Moraju da se menjaju igrači na terenu koji su se umorili kako bi stranka bila još uspešnija, zaključio je potpredsednik Srpske napredne stranke.